Stepo, ja te tražim kad ti ovdje na tribinama. Jesi trenirao danas? Nisam te nedelji cijela prošla. Pa, šta za subot? Pa, vidjet ćemo večeras da dajemo trening i Miloš i ja. Nadam se da ćemo da igramo. Čekaj, šta je kod tebe bio sve problem? Pa samo... A da, primit sav čovjek. Pa si lečio, jesi? Jesam, na terapijama sam. Terapiju, manje boli i to sve, vidjet ćemo šta je to. Ne možemo da igramo bez tebi, Miloš. To se vidi, to je zakon, ne može košarka bez centara. Jeste, prosto. Pa dobro, ako se spremimo za Surdulicu, svi? Pa, ja mislim da imamo šanse, da možemo da ih dobijemo. Možemo da ih dobijemo? Možemo. Ali oni se više pojačali. Ne znam za to. Ima dosta novih, ali nije bitno, mi gledamo sebe. To da. Stepo, ajde, samo napred. Hvala.